Spremni smo, kolega, yes. Radiš, dobroveče. Dobroveče. Ovo je jedan jako lep povod za druženje, prisjećanje na veliku umjetnicu u svoju režu Tozovca. Kako bi uspomene nosite generalno i koje i koliko zapravo ove događaje večera znači? Znate šta, što se tiče Tozovca, ja bih mogao da vam pričam jedno 10 sati bez prestanka, jer toliko smo on i ja zajedno sedeli u jednom restoranu u Beogradu i on mi je pričao, ja sam ga slušao, mislim, to je stvarno bio doživljaj i privilegija za mene. Ja bih najviše voleo da je on sad ovdje prisutan i da mi pevamo te njegove pesme, da on uživa onako kako je znao da uživa i umeo. Ali ono što mene raduje, ono što radi Radio Beograd i Semus, ovo večeras sećanje na Tozovca i Usni u Redžepovu, to je za svaku pohvalu, jer oni su toliko ostavili iza sebe pesama, zadužili su jednostavno srpski narod, našu tradiciju, da oni ne smeju jednostavno da se zaborave. Ni njihove pesme, niti oni kao ljudi, znači njihova imena. Večeras je za mene čast, privilegija, kako god hoćete, i zahvalnost Radio Beogradu što eto, me je pozvao. I znajući da ja dosta pesama Tozovčevih pevam, vrlo rado i dan danas na raznoraznim slavljima, čak i na koncertima kad nastupam, ja uvek uvrstim neku njegovu pesmu i pomenu. Ovo nije prvi put da smo imali prilike da vas viđemo na mestima i na događajima koje služe kao uspomene i podsjećanje na naše velike umetnike. Koliko su takvi događaji bitni da ne budu zaboravljeni, da oni mladi koji možda nisu imali prilike da žive u periodu kad su i oni stvarali, upoznaju ih i čuju te numere u izmođenju i vas velikim umetnika koji to ispredirate? Pa, veoma je bitno i veoma je dobro što se takve stvari dešavaju i to treba... Treba takvih manifestacija biti, imati češće. Mlade kolege, nažalost ovde večeras nema puno mladih kolega, ali o tom potom ja sugerišem ljudima kad organizuju, kad rade tako nešto, da uvrste par mladih kolega i koleginica, da oni vide kako se to pevalo ranije, da pevaju te pesme. Jednostavno, ovo što se dešava večeras, to se dešava jednom u životu, ono što se kaže. Ko zna da će biti još nekog koncerta, ja se nadam da hoće, ali o tom potom ne znam, baš posvećen Tozovcu i Usni. Ja znam da su oni bili mnogo dobri i da Usnija kad je došla iz Makedonije, ona je se prvo družila sa njim i on je, bili su mnogo dobri drugari i on je dosta protežirao. I eto, nama ostaje večeras da mi pokušamo da dočaramo te njihove pesme, onu njihovu emociju. Večeras, pored vas, Snežana Đurišić, Renata Hence, je trebalo da bude i Cakana, međutim, ona zbog situacije, zbog smrtnog slučaja, večeras neće biti tu. Da li ste se možda čuli sa njom poslednju poruku? Pa, prvi put čujem to sada od vas, nisam upućen u to šta se izdešavalo, ali posle ovog našeg razgovora ću sigurno da je pozovem, da izjavim saučešće, da pitam šta se desilo. Žao mi je što ona nije tu, jer sigurno bi bio doprinos još veći. Prvo da vas pitam, evo, kada je Usnija u pitanju, kažu da je to bila najlepša žena Titora. Da li je to istina? Tako je. Da li je njene energije, da se vrlo potrebno? Tako je, Usnija Redžepova je bila, pored tog njenog temperamenta, načina izvođenja i svega ostalog, taj fizički izgled je bio impresivan, je bila jedna od najlepših pevačica u to vreme i pomenuo bi još koleginicu Veru Ivković koja je bila stvarno lepota, ono mogla da konkuriše za mis. A da li ima danas da je rođena bar neka naslednica Usnije Redžepove ili da bar liči u izgledu kompoziciji, da bilo kako, da li postoji danas takva osoba? Pa ja mislim da postoji, ali vrlo malo se pevaju te Usnijine pesme, trebalo bi malo više da izvode, ali postoje dosta kvalitetnih pevačica. Jedna devojka, sad neće mi zameriti, ona je, čini mi se, iz Niša dole, ali izuzetno lepo peva, dobro peva, i ne samo Usnijine pesme, nego i dosta
ženskih pesama i pesama od Merime, od Snežane, od svih ovih vrhunskih pevača, tako da to je jedna ovako devojka, skoro je nastupala sa mnom u domu sindikata, ne mogu da se setim imena, jer stvarno je mlada, ali devojka koja je obećala. Pa ne znam, baš nisam siguran da je Sandra Mladenović. Sandra Mladenović znam, a mislim da je ova još mlađa. To je to, hvala vam puno. Hvala i vama ljudi, hvala.